Naš gost je Goran Popadić. Goran Popadić, inače predsjednik Udruženja samostalnih zanatlija i privrednika Niša. Dobro jutro, gospodine Popadiću, i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Na početku da se osvrnemo na ono što je bilo aktuelno, forum privrednika na Kopaoniku. Koliko taj forum privrednika i ono najjačih preduzetnika se tiče vas, zanatlija, malih privrednika, koliko sve ono o čemu su pričali može da se implementira, primjeni, koliko može koristiti za vas da bude od njihovih govorancija, analiza, studija? U svakom slučaju mi smo upućeni jedni na druge. Gde je velika privreda i gde je veliki govor novca, tu su potrebne i zanatlije i mali privrednici i preduzetnici. Obzirom da je usluga svakoj velikoj privredi i najvećim magnatima potreba. Do same radne snage koju čine zanatlije. U kom posebno delu? U delu olakšica za otvaranje novih preduzeća, u domenu stimulacija, u domenu subvencija? To je nešto što se čini se... Ja sam uvek bio negativno određen prema toj, da kažem, vrsti diskriminacije, pre svega poslodavaca, a naročito domaćih i stranih. Ako smo mi bili verni državi, jer postoji ovde u Nišu konkretno, a i u celoj Srbiji, firme koje su stare preko 50 godina, pre svega mislim na porodične firme, bile su verne, plaćale su državi porezu, plaćali su parafiskalne namete, sve ostale takse. Iz tih firmi su podizane generacije, znači porodica od onih koji su bili zapošljeni kod privatnika. Pa mi smo poslodavci koji bi trebali da budu subvencionirani, da za svakog zapošljenog nam dodele neka sredstva, bar pola od onih sredstava koje su dodeljivali stranim ovde poslodavcima. Tako da mislim da će i to da dođe na red, da neko sagleda, da kažem, tu jednu, da nije rogobatan izraz, ali ipak vrsta nepravde prema nama. Ipak, nepravda prema vama. Nekoliko ideja je vrlo zanimljivih o kojima bismo želeli ovog jutra da govorimo. Naravno, osvrnut ćemo se i na sve ono što ste radili, kakve susrete ste imali. Zanima me, dokle se stiglo sa zanatskim domom u centru Niša? Nekada bio Skupčegar, sada zanatski dom. Kakav je trenutni status tog zanatskog doma? Trenutni status, imali smo pre više od mesec dana sastanak, da kažem, sa vrhom grada, gde je konačno, da kažem, i razum i dobronamernost. I kao što sam malo pre rekao, možda ipak vrh grada shvatio da smo upućeni jedni na druge. Ipak zanatlije rade za ovaj Niš, čine ga lepšim. Prošli put sam pričao o niškim ugostiteljima koji su doveli turizam u Niš. Nije ga doveo ni grad, nisu ga doveli ni ostale privredne grane. Znači, treba da sarađujemo. Konstatovali smo na kraju razgovora da bi grad trebao sada da bude predusretljiv i da određenim izmenama u uredbi po pitanju izdavanja doma, ako treba u krajnjem, i mi i grad sada kao jedna strana da se obratimo Republici Srbiji i da konačno vlada Srbije, odnosno Republika, donese krajnje rešenje, i to bi bila jedna kompletno zadovoljena pravda. Dobro, imamo imena. A to se zove, to bi bilo jedno van sudsko namirenje. Imamo imena na onoj tabli ko je sve gradio i zidao taj dom. Vidjet ćemo kasnije i slike. Imamo i fotografije doma iz nekih vremena. Kako bi mogao taj dom da se iskoristi? To je sada dobrim delom diskoteka, ali tako? Pa gledajte, to je u prizemnom delu, u 90% prostora, diskoteka. Zašto i kako, možda bi to o tome mogao neko iz prethodnog rukovodstva da kaže, kako je došlo do te saradnje. Inače, stare zanatlije, kada su svoju imovinu davali pod hipotekom da bi digli kredit za izgradnju tog doma,
su bili vizionari u vreme kada nije bilo interneta, kada nije bilo televizije, kada je Niš bio varoš i vozili se ljudi kočijama i volovskim kolima. Oni su imali viziju da to bude udruženje zanatlija, da bude zanatska zadruga, da bude berza zanatska, berza rada, berza posla, do zanatske banke. Sve je ta zgrada trebala da čini u jednom. Evo, dok mi razgovaramo, idu fotografije aktivnosti vašeg udruženja, gde ste bili, šta ste radili, radite i na edukaciji i na saradnji, kako domaćoj, tako i inostranoj, prihvatanju nekih novih iskustava. Ovo su to je nešto redovne, ono što se kaže, aktivnosti. Ovo je bilo u prošloj emisiji, dosta smo govorili o tome. Znači, to je bilo... Ti snimci su sa mog studijskog putovanja u Danskoj. Ovo je konkretno škola učenika u privredi. Možda ste i dobar uvod napravili baš kada je dualno obrazovanje u pitanju. Znači, mi smo sa skoro svim školama učenika u privredi u Nišu sklopili ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. To je sjajna stvar. Znači, deca dok uče školu mogu i da nešto praktično nauče. Naravno, jer je intencija same države da 3/4 fonda časova potrebnog za učenika u školu u privredi da provede u praksi, a 1/4 da provede u teoriji. Pobodiću, čini mi se da je to tako bilo sve do uvođenja usmerenog obrazovanja. Do Stipe Šuvara. Stipe Šuvara, da. Do Stipe Šuvara mi smo imali generacije dobrih i metalostrugara, i molera, i armirača, i ja ne znam ko je sve, tapetara. Nedavno smo sklopili... Električara i tako da. Nedavno smo sklopili ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa mašinskom školom u Nišu. U razgovoru sa profesorima i direktorom, gospođom Jukić, dobili smo jednu poražavajuću informaciju. Obzirom sam ja mašinac i to je, da kažem, neka moja oblast interesovanja. Da li znate da mi u Nišu zadnjih 5 godina nijedan mladić ili devojka nisu upisali za metalostrugara, za metaloglodača? Svi bi da programiraju, svi bi da igraju Sony PlayStation, što kažu. Evo upravo gledamo Zanatski dom, stare fotografije, oprostite, stare fotografije iz onih vremena. Nadamo se da će pripasti zanatlijama taj dom. Evo imamo tapiju na Zanatski dom. Tapiju. Vratit ćemo se na ovu temu, ali kad već govorimo o Zanatskom domu i osnivačima Zanatskog doma, evo i njihove fotografije, kako bi vi eventualno da dobijete Zanatski dom koristili? Ne znam, koliko je dugo ugovor sa tom diskotekom? Ugovor je odavno istekao, a firma koja je sklopila ugovor sa udruženjem Zanatlije je samovoljno prekinula tu saradnju sa nama. Tako da... Sada imamo, što kažu, no-name stanje onih koji su dole. Tako da bi ipak to trebalo biti to ipak sudski, odnosno sa gradom, da razrešimo taj problem. Da. Jer 5 godina nije plaćena kirija niti udruženju, niti gradu. Razumete? To je veliki problem. 5 godina nije plaćena kirija? 5 godina nije plaćena? 5 godina. Ja sam prvi čovjek, da kažem, kao predsednik upravnog odbora i odgovorno lice koje može to da vam potvrdi. Dobro. Pravno i moralno. Evo, ukoliko dobijete taj prostor, to je bila idealna sala za održavanje i edukativnih sastanaka, ne samo priredbi, već i promocija, i mini sajmova za zapošljavanje. Upravo tako. Taj dom treba da bude ono što su mu namenile zanatlije pre skoro 100 godina. Znači, i berza rada, i promocije, da ne ponavljam ovo što ste vi naveli, apsolutno sve što ste rekli, taj dom je stvoren da bi se u njemu takve stvari obavljale, uključujući rad udruženja, uključujući i stručne edukacije, uključujući i formiranje poslovnih zadruga. Konkretno, prva nam je sada akcija formiranje socijalne poslovne zadruge. O tome će biti posebna priča, možda u nekoj od narednih emisija. Kako formiranje socijalne? U nekoliko rečenica. Gledajte, mi imamo recimo sekciju rukotvoraca. To je nisko akumulativna grana da bi oni mogli sami, nažalost, nije to samo u Srbiji, ne možemo da krivimo državu, tako i u celom svetu.
Znači, skupo je servisirati financijski jednu radnju. Samo za doprinos mora daš od 15 do 17.000, a da vam ne pričam poreza jedno drugo, pa makar je bio paušalac, a to uskoro i prestaje da postoje paušalci. Tako da je ideja da ti ljudi koji nisu u mogućnosti da imaju svoju firmu, poslovaće preko socijalne poslovne zadruge. Znači, radit će, proizvodit će, radit će uslugu. Znate koliko imamo molera koji rade po kućama, a nemaju način da izdaju račun, fiskalni, fakturu, bilo šta. A penzijono osiguranje, a zdravstveno osiguranje, ekstra priča? Naravno, sve preko zadruge. Sve preko poslovne zadruge. Moram da kažem da ni ja, a ni tim našu udruženju zanatlija ne izmišljamo ništa novo. Samo želimo da vratimo ono što je bilo staro, a kako kažu, tim koji dobija ne menja se. To je sjajna ideja. Masa ljudi radi u takozvanoj sivoj zoni. Mogu da vam reći, automehaničare, molere, frizere, molere, frizere, imamo ljude koji režu ona drva i ti ljudi rade težak, krvav posao za nadnicu, za 1.000 dinara, 2.000 dinara, u vrh glave, a jednog dana zakucaće starosna vrata, pa pitamo se ono, da li imaju overene zdravstvene knjižice, na koji način imaju overene zdravstvene knjižice, pa sakupljači sekundarnih sirovina, takođe vrlo bitno, dobar deo romske populacije ima. Upravo sam taj segment da kažem, dobili bi mnogo čistiji grad. Ajde da kažem da bi se privatno rešila neka energetska efikasnost kod naših sugrađana. Zašto? Upravo u segmentu prikupljanja sekundarnih sirovina. Reći ću vam, danas postoje mnogo, da kažem, aktuelne mašine kao što je šreder mašina za drvo, pelet mašina za drvo, seckalice razne. Gledajte, to su sve mobilne mašine. Ti ljudi koji su bez posla, a koji nisu stigli blagovremeno da steknu neku edukaciju ili se jednostavno vide u tom poslu, mogu da rade ono što je, da kažem, druga linija iza ovih koji seku drva. Drvari uglavnom seku u šumi, seku po utrinama, seku po parkovima. Drvo, ono što je dobro, nose, metre, prodaju ga, grane, lišće, to ostaje tu. To mora neko da očisti. A upravo pelet, konkretno, briket, se radi od te vrste materijala. Da, a ne od zdravog drveta. Ja sam gledao sa reportaže na sajmu u Budimpešti kako se pravi pelet. Ide mašina koja seče, guli drvo, tovari se sve to na velike šlepere, one tegljače šumske, a onda idu posebne mašine koje drobe sve one grane, stavljaju posebne kamione i od toga kasnije u fabrici se pravi pelet. Kod nas izgleda od zdravog drveta pravimo pelet. I od starog, od starih paleta i tako dalje. Ajde da kažem da je to sada nebitno u razgovoru, malo smo dotakli temu da opišemo našim sugrađanima. Ali smo stali malo pre. Ja ću da kažem, isto je to i za pelet ambalažu, za sakupljanje lepenki i ostalih sekundarnih. Jednostavno bi postavili standard i red u ovom gradu. Grad bi bio čist, mesta već za sabirni centri, već reciklažni postoje u gradu koji solidno rade. Ivana Milutinović u elektronskoj. Upravo tako. Stali smo kod onog pitanja vrlo važnog i s jedne strane imamo ono što predstavnici vlade kažu, budućnost jeste poljoprivreda, nju ne ispuštamo iz usta. Poljoprivreda s jedne strane, a drugo, stručni, mladi, obrazovani ljudi, IT stručnjaci, pa danas i sutra sigurno znate, održava se i taj 10. jubilarni sajam poslova i stručnih praksi, Job Fair 2018. godine u Oficirskom domu. Danas će biti kontakta tih IT stručnjaka sa preduzetnicima i to je lepo i pristojne parice se zarađuju. Međutim, sa druge strane, sa druge strane, slušamo od predstavnika vlade da će Srbija biti u velikom problemu, jer nemamo zavarivače, nemamo metalostrugare, nemamo montere, nemamo bravare, nemamo ta osnovna zanimanja. Nekad, u vreme dok je mašinska industrija radila, pa mi smo imali krcato odeljenje, mi smo imali dobru bazu, nastavnu bazu za veliki mašinski gigant. To vreme je prošlo, niko neće sada za strug, niko neće za glodalicu, niko neće za presu i za te mašine. Šta je to, moj Popadiću? Šta se to toliko promenilo? Da li nećemo da radimo u zagušljivoj i masnoj prostori? Šta je problem?
A možete da dođete kod mene u firmu, to nije ni zagušljivo, ni masna prostorija. Ulja ima malo, mora da se podmazuju mašine, ali to uopšte ne izgleda tako. I nije tako teško? Možda su, pre svega, da se ne osetite uvređenim, mediji, pre svega beogradski, su krivi. Ne bih da navodim neke televizije, ali show biznis, svi idemo u pevače, svi idemo u starlete, svi idemo da radimo samo da ne zaznojimo čelo. Ja to tako nešto na zapadu nisam video, ali tu je paradoks. Srbin je odličan radnik. Potpuno ste u pravu, Pavlo. Da li je Srbin u Americi, da li je u Nemačkoj ili u bilo kojoj je... On je tamo radnik broj jedan. Brzo postaje poslovođa, brzo postaje respektovan radnik. Ja ne znam zašto ta ista jedinka, kada je ovde u Srbiji, ne funkcioniš. Negde je problem. Naravno da su plate mnogo manje. Ja sam prošli put govorio da moramo iz korena da postavimo stvari, a to je pod broj jedan školstvo, da se tu postave vrednosti. Profesor radi onako, kako mu kaže, ministarstvo obrazovanja. Znači, iz ministarstva, iz centrale, mora da se kaže profesoru da nađe način da probudi ljubav prema toj profesiji, da je učini zanimljivom. I da kažem, to je šlagvort upravo za ono što na temu zbog koje smo se sastali danas. Hajde da krenemo od najstarijih zanata. Hajde da imamo mesto koje će da bude i turističko i koje će da bude, da služi, gde će moći i šegrtski i fakultativno da se obavljaju posete, da pre svega deca shvate šta je zanat. Da vide kako su ljudi radili pre 200, 300 godina. I da, telefon je na ekranu, što znači da možete vi da učestvujete u ovom razgovoru. Pomenuli smo turizam, pomenuli smo ugostitelje i hotelijere u Nišu, nešto što je na uzlaznoj liniji, ali uz to ideja koja je potekla od vas, koja je stara, ja mislim, Popoviću, nas dvojica smo pričali o tome pre 5-6 godina, zanatska četvrt, vidim i gledalci to predlažu, mislim da je gospodin Zdravković predlagao na ulazu, da li će to da bude na ulazu u novu pijacu koja je planirana u TC-u ili možda u tvrđevi koji je epicentar, tih turističkih dešavanja. Evo, ne znam da ste primetili, pre par dana u Leskovcu su osvanule improvizovane drvene tezge za uličnu prodaju koje su potpuno promenile izgled Leskovca po uzoru na zapad. Znači, mi u Nišu smo imali oko nove godine one montirane tezge sa onim nadstrešnicama od najlona. Ljudi, šta da rade, sklanjaju se od vetra, od promaje, a mi smo sad u Leskovcu dobili fantastičan red sa drvenim jednobraznim radnjama, što već liči na nešto. E, to nisu stari zanati, to je prode, ali to je jedan segment koji ovako ulepšava grad. To su delatnosti slične zanatskim. Zanatskim. Samo da čujemo gledalce, pa ćemo na vaše izlaganje vrlo opširno, temeljno. Halo, izvolite. Dobro jutro, gospodine Stojanoviću. E, dobro jutro, dobro jutro. Teo sam da se nadovežem na izlaganje vašeg gosta vezano za pominjao je profesora, pominjao nastavnik i tako dalje. Samo da naglasim, moja dva strica, dva ujaka su bili stolari. Stolari? Da, stolari. Jedan i drugi su bili stolari. I jedan od njih je radio u fabrici, znači jedan se opredelio da bude privatno, da si radi čovjek imao radnju. I znate šta sam zapamtio kao dete? Kod tog mog strica koji imao privatnu radnju. Mnogo sam volio da ulazim tamo, pa oni stolovi, pa znate šta, interesantno detetu. Uvek sam u jednom ramu koji je on napravio svojim rukama, mislim, neverovatan ram, kao za slike, znate ono, stojalo je majstorsko pismo. Gospodine zanatlio, vratite majstorsko pismo. Vratite čiraka i kalfu i imat ćete obučene ljude za te stvari. Drugo, postavljate pitanje zbog čega ljudi na zapadu rade kao onako ko treba da rade, kod nas ne. Pa tamo, sad mi se vratio šurak 2 godine, bio tamo legalno u Nemačkoj. Ne prođe dan da ne dobiješ platu, tačno jedan dan ne sme da prođe. On je na kraju postao, stvarno je postao poslovođa. To je, mislim, u pravu ste. Računao je radno vreme radnicima. Kaže, ne smem da promašim jedan sat radniku, kaže. Razumete? Gazda će da ga izbaci ako promaši jedan sat radniku ako je slagao. Shvatate? Ne smem, kaže, da, ma jednostavno, kaže, radnik se poštuje.
Kod nas se radnik ne poštuje. Ne poštuje ga pre svega onaj koji treba da ga poštuje, prvi koji ga zaposlio, a dalje ne poštuje ga država. Zdravstveno, kaže, sve je to izregulisano. Ovde se ljudi biju za penzijsko, nije mu uplaćivano, biju se za ovo, pa šta očekujete od čoveka koji ne zna da li mu uplaćeno penzijsko? Ne zna da li će da dobije platu, ne zna da li će ovo, pa šta očekujete tog čoveka da radi? Pa želimo da menjamo, Zdravkoviću, neke stvari, da podstičemo o tome da govorimo i mogu da kažem da ste potpuno u pravu. Ajmo od onog majstorskog pisma vratiti značaj, važnost tog majstorskog pisma. I to je jedan zadatak za vas. Ovo bi trebalo da bude malo modernizovanije, kao što su sada ugostiteljski objekti i, da kažem, hoteli pre svega, onda restorani. Vi znate da je pre više godine uvedena kategorizacija. Mislim da je isto stvar broj jedan da se uvede kategorizacija i kod ostalih zanatskih radnji. Zašto? Da jednostavno potencijalne mušterije i ostali, da kažem, partneri poslovni za veće poslove, jednostavno trebaju da imaju na uvid tačno koja firma, koju vrstu usluge može da pruži i kakva je referenca. To se zove digitalizacija. Mi smo, naš direktor udruženja, Tatjana Momčilović, je nedavno bila na edukaciji seminar u Koblencu u Nemačkoj, donela je sertifikat preko tog našeg Balkanskog foruma gde smo mi jedni od, da kažem, respektovanijih članova. Donela je sertifikat koji mi možemo odmah da krenemo od implementacije digitalizacije u svim firmama ovde u Nišu. A to je ovo što sam rekao. Od ulaska robe, sve to radite preko Androida, Android telefona ili preko kompjutera. Znači, mi dobijamo za džabe od Koblenca kompletnu tehnologiju, kompletan softver digitalizacije zanatskih preduzetničkih radnji, privrednih subjekata. Znači, kako dolazi roba, kako se rasknjižuje. Sve imate izveštaj na telefonu ili na kompjuteru. Onda, kompletan opis vaše firme. Ne morate da imate sajt i možete, naravno, ali to vam je sada zamena za sajt. Ja, znači, kao strani partner, recimo, eto, Filip Bey, zidam Novi Niš, čekaj, trebaju mi stolarske radnje, trebaju mi tesarske radnje, da vidimo, aha, ovo ima toliko zaposlenih. Ako bi se ovaj i ovaj udružili, a da dodaju još možda petoricu, pa onda bi oni mogli kao niške firme da rade u Novom Nišu. Pa kada to možda zaživi? A to se zove poslovna zadruga. To je ta poslovna zadruga. Znači, ja kao pravno lice, kao firma, ostajem sam svoj gazda sa kompletnom svojom imovinom i nezavisnim računom. Ali ako se sa više mojih kolega zaradi jednog posla, ja sam alergičan na ove strane termine, konzorcijum i klasteri i tako dalje. Ako se ja udružim sa petoricom, šestoricom mojih kolega u tu zadrugu, ko što je bilo pred 300 godina na srpskom selu i uopšte u gradovima Srbije, mi možemo da iznesemo veliki posao. Da li je to bravarije, da li je varenje, da li... Lako ćemo onda i da zaposlimo ljude. Mnogo realnije, jer mi znamo ko kako vari. Mi znamo ko kako zna sa bravarijom da radi. Tu smo, što kažu, 100 godina više. Kao otprilike i u automehaničarskom zanatu. Tačno se zna ko je kakav automehaničar. Radio na jednom, drugom, trećem i oni nisu vezani u neki klaster, ali se automehaničari savršeno saznaju, poznaju. To znamo jer imamo jednog zajedničkog, u stvari ne jednog, 10 zajedničkih prijatelja. Tako je. Nismo završili onu priču o tom zanatskom centru, jer je interesovanje uvek kada govorimo o privredi onako veliko, pa da čujemo i vas. Halo, izvolite. Halo. Izvolite, u programu ste. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Ovde je Srđan kraj telefona. Drago mi je, Srđane. Ja sam završio 99. školu, metalostrugar. Ali ja nemam jedan dan radnog staža, nikad nisam bio ni u nekoj firmi da radim, nismo imali obuku, gde smo imali ovo u školi, samo turpija je bila, nigde, i da hoću da se zaposlim, oni traže iskustvo, ja nemam jedan dan iskustva. Da li je, vaše pitanje glasi, da li bi negde mogao da obnovim svoje znanje i stručnu praksu, je li tako, Srđane? Tako je, tako je. Ajmo da čujemo odgovor. Evo,
primer. To su one tranzicione godine, vrlo čudne. Imam li vremena da kažem nešto van ove teme, ali da bi se vratio na ovu temu? Priznajem ovako pred celim Nišom da sam pušač, ali želim to da prekinem sa pušenjem. Čuo sam pružam usluge, moja firma pruža usluge i postali smo međuvremenu prijatelji sa ocem Serafimom Igumanom Divljanskog manastira. On je mnogo ljudi odvikao od pušenja tako što daje neki dobar miks meda koji proizvodi, neke trave i očita molitvu da prestaneš da pušiš. I bio kod mene pre par godina, ja kažem, Serafime, čuo sam da imaš moć da možeš da odvikneš od pušenja. Mogu, kaže, naravno, ali moram ja tebe nešto pitam. Prvo, ili imaš ti želju da prestaneš da pušiš? Ja nisam mogu u tom trenutku da mu dam odgovor. Previše mi je stresno ono što radim, pod tenzijom sam, još uvek sam pušač i nisam prekinuo jer nisam imao želju. Lepo me je pitao. Pitanje za gospodina. Završio za metalostrugara. Prvo i osnovno pitanje je da li on želi da bude i dalje metalostrugar. Ako ima iskrenu želju, kao što ja nisam smeo da prevarim oca ili igumana Serafima, ako ima stvarno iskrenu želju da bude strugar, naravno da će uvek, da ćemo, ja ću moći da ga obučim, ili u nekoj od naših firmi, neka dođe na obuku, napravit ćemo od njega ono što je hteo možda 99. godine da bude. Vrlo konkretan odgovor. Vrlo konkretan, da konkretni ne može da bude. Još je neko sa nama, halo, izvolite. Izvolite. Dobro jutro, Joje. Dobro jutro. Učilo ovdje iz Brzog Broda. Drago mi je. Pozdrav tebi i tvom gostu. Hvala. Mislim, ta tema me zagolisala, pošto sam ja vrhunski konstruktor. I vidim kako se tu diskutuje da naši visoki predstavnici planiraju da je poljoprivredna zemlja. Međutim, to je siromašna zemlja koja je poljoprivredna. Ja sam, zašto treba da pogledamo u okruženju? Ja sam radio kao konstruktor alata u Ankari, pa sam onda radio u Istanbulu. Vidio sam kako to Turci rade i mislim da ne ispada da sam ja tamo bio špijun, ali ljudi koji znaju šta rade. Oni su jednog momenta, Atatürk došao na rekao, mi moramo da proizvodimo poljoprivredu, radimo, mi moramo da proizvodimo. Ovaj vaš gospodin, da li zna šta su konstrukcije alata? Molim vas... Ono, alatima zna sve. I od dede i od oca naučio o alatima, tako da je ekspert za te stvari i nemam u ravnog, to je tradicija duga 200 godina. Po pitanju mog osta. Ajmo dalje. Znate šta, ja svakog čoveka poznajem u Nišu ko poznaje alat. Tako mu kažete. Ja svakog čoveka poznajem i u Srbiji ko poznaje alat. Međutim, u elektronsku industriju, fabriku alata, bačena je cela arhiva konstrukcije koja je ravno zlatu. To o tome niko nije poveo računa. Niko i niko. A šta možemo mi sada? Evo, nastavit ćemo razgovor. To je jedno blago koje je ostalo. Ja sam apsolutno u toku o čemu je vaš gledalac pričao. Ta priča traje sa Turskom preko 20 godina. Prvo su počeli da dolaze i da naručuju još 90-ih alate, pošto Turci dosta rade brizganje plastike i ostalo, i hladne deformacije metalnih predmeta i tako to. Počeli su da dolaze još 90-ih godina da naručuju alate ovde. Ali ću vam zašto. Prvo što radimo izuzetno kvalitetne alate, jer smo u ono vreme imali vrhunski kadar. Da vam ne pričam, elektronska industrija, pa sve one njene fabrike, pa... Imali smo jednu veoma jaku alatnicu i moderno opremljenu u duvanskoj industriji, koja je, nažalost, čija oprema, nažalost, iskasapljena u reciklažnom centru. Nisu Amerikanci hteli da to poklone makar školi, u stvari hteli su školi da poklone strugove i ove mašine fauterke za zupčanike. Onda se neko napravio pametan, kaže, morate da platite na taj poklon PDV. Vi iz Filip Morisa koji poklanjate da li mašinskom fakultetu ili mašinskoj školi, imali su želje poklane, ali mora, kaže, da platite PDV. Jel moramo da platimo? Jel moramo šalje na reciklažni centar? Ajde da kažem, ja sam porastao uz mašine preko svog oca.
onaj koji ima emociju prema tom poslu. Znači, suze idu, gledate kako mašinu koja je skoro nova sehče brenerom. Vratit ću se na ovu temu da bi gledalac dobio i potvrdu ovoga što je rekao. Slažem se apsolutno sa njim. Turci su prvo pravili alate zato što su nekoliko puta jeftiniji i mnogo bolji od onih koji rade. A da bi kasnije uočili da imamo fantastične alatničare, kaže, dođi, platit ćemo te. Kaže, ne pitamo koliko košta, dođi u Tursku, radi. Koliko radiš dok napraviš alate, vrati se u Srbiju i to tako ide, gore, dole. Zašto mi ne bi ponovo pravili alate? Ali mi uništavamo mašine. Hvala, uništavamo mašine. Dajemo ih za otpremninu. Jastrebac je davao mašine za otpremninu. Omladinka je dala, mašine gotovo. Da ne tuži, ne daj Bože. Neko je kupio firmu u Minu da bi prodao to po belom svetu na čemu oni sada rade. A otpustio radnike, niko nije dobio adekvatnu otpremninu. Eto. A na tim mašinama neko sada radi i pravi kapital. Pravi milione. Pravi milione. Priča nema kraja, gospodine Popadiću, i zaista je onako široka, ali interesantna tema, polako postaje sve aktuelnija, a to je Zanatska četvrt. Kažete, idealna lokacija tvrđava. Ja bi, hajde da kažem, kada sam počeo da radim projekat Ulice starih zanata, ja sam je krstio Estot Mahala, premda imam tu neke primetbe, ajde da vidimo kako to. Radni naziv će biti, znači, dok ne budemo napravili i započeli sa radom, znači, Ulica starih zanata u Niškoj tvrđavi. Zašto baš u Niškoj tvrđavi? Prvo, svi naši sugrađani znaju onaj zadnji deo tvrđave, gde su oni zapaljeni ateljeji. Evo, upravo gledamo te kadrove. E, ulazi se tu, što bi rekao narod. Ovo je Gradinin magacin koji sam snimio, o kome ću posle da govorim šta, ili da krenemo, da kažem... To je ta lokacija, da znamo. To je ta lokacija. Posle ćemo se vratimo na Gradinin magacin. Imate, ako može, režije zapaljene ateljeje, da samo mislim da imate taj snimak. Znači, ti ateljeji zapaljeni stoje već skoro dve decenije posle onog požara. Grad je radio neki projekat. Naravno, ja sam se još pre dve godine izjasnio o tom projektu kada sam bio u gostima kod ondašnjeg načelnika Zavoda za zaštitu spomenika. Napravili su, da kažem, sa fasadom, ako bi to bilo dobro poređenje, napravili su kalču u sve tvrđave. Da. Ultramoderna zgrada sa staklima, kaljenim, onim dimljenim i tako to. To ne pripada ni na koji način Niškoj tvrđavi. To bi bila greška koju ne bi mogli da ispravimo možda tek u narednom veku, ako budemo postojali. Znači, to je odlično mesto da se otvori između 30 i 50 dućana sa starim zanatima, čija bi arhitektura bila Balkan između 17. i 19. veka, što bi ličilo na mizansen iz zone Zamfirove, Ivkove slave, maltene ne bi morali da prave mizansen ili kulise, mogli bi da koriste upravo taj deo. Taj prostor je predviđen da bude od 25 do 50 kvadrata sa naravno pomoćnim prostorijama. Znači, kad kažem Balkan između stilistika zgrade, Balkan između 17. i 19. veka, pokriven ćeremidom, drvo, kamen, kreč, popločeno kaldrmom ili ovom kockom koja opet ne znamo gde završava i u čijem džepu. Ova koja se vadi, ovo preostalo kocke koje se vadi po gradu. A to je vredno. Odlazi negde, a to je granitna kocka. Neko izgleda nije svestan vrednosti te kocke. Nekada su to zatvorenici klesali ručno. Teško da ćemo danas da napravimo svu tu kocku. Upravo tom kockom može da se poploča da bi taj stari niš... Evo i zapaljeni. Da, to je taj potez. To je, mogu da vam kažem, da su temelji i zidovi dosta zdravi i debeli, da samo jednom adaptacijom i otvaranjem portala prema spolja bi dobili upravo ono što želimo i o čemu pričam. Tako da bi tu bilo stecište
znači svih starih zanata, mogu da nabrajam, suknari, onda krojači narodne nošnje, razni drvodeljci, sapunđije, voskari, zlatari, kujundžije i mnogi, mnogi drugi, da ne ređam, hvala Bogu, svi znamo. A ono što je najbitnije, udruženje zanatlija je sačuvalo te zanate. U kontaktu je sa tim ljudima i mi imamo zanatlije koje bi mogle odmah da krenu sa poslom. U blizini imamo i gradsku baštu i tu imamo sigurno ispod onih garaža dovoljno prostora, negde Cvećar otvorena, tako da bi i taj deo mogao da se na neki način poveže. Nažalost, čuo sam da gradska bašta zamire, ne znam zašto. Ako je neko pokazao trud i učinio nešto, to ne sme da stane. Oni koji su nasledili, da kažem, već tu tekovinu, uključujući onaj grb stare Jugoslavije i ostalo, treba samo da nastave, da neguju to. To se pokazala atrakcija, koliko je samo ljudi prošlo kroz tu gradsku baštu. Po nekoj statistici 25.000 ljudi se fotografisalo pored tog grba. Sjajno. Gospodin Popadić, meni je uvijek žao nekako ostanemo nedorečeni, ali hvala Bogu da je tu puno tema, puno zdravih ideja i predloga. Mi vašem udruženju, vama lično, želimo puno uspeha u daljem radu. 35 minuta prođe, a i jače, dok lupi smo dlanom od lana. Moram još jedno da naglasim. Upravo sam u kontaktu i postoji dobra, da kažem, klima. Obraćamo se vojsci, pre svega treba grad da nam da dozvolu i obraćamo se vojsci koja, po mojim saznanjima, je voljna da nam pokloni ta artiljerijska sredstva, a to je da napravimo vojni muzej na otvorenom. Znači, da dobijemo od vojske haubice, topove, tenkove i da to bude složeno na bedemima Niške tvrđave. Kao što sam rekao da 5 godina niko nije upisao školu za metalostrugara, mi 10 godina nismo imali đačku ekskurziju u Nišu. Ćele Kule je značajna stvar, tvrđava takođe, ali mi moramo nečim da privučemo tu đačku ekskurziju. Muzej na otvorenom bi bio, pored ovog sadržaja sa ulicom starih zanata, jedan pun pogodak za Niš i za povećanje njegove turističke ponude. Evo imamo informaciju. Zavod za zaštitu spomenika kulture trenutno pišu projekte za restauraciju topovskih gnezda na tvrđavskim bedevima, što je dobro, onako i upotpunjujemo ovu vest. Hvala vam, gospodine Popadić. Hteli ste još nešto kratko? To bi bilo to. Moramo da napravimo još neku emisiju da dodamo šta imamo. Ma, mi ćemo u kontinuitetu, nije problem. Jednom, poslednji put smo se videli sredinom januara meseca, evo, početkom meseca i po dana svakako da ima, kada je reč o privredi, a volili bismo da predstavimo i uzorne privrednike koje nemamo prilike ovako često da vidimo, da ih upoznamo i da ih podržimo na ovaj način. E, u nastavku programa na današnji dan, pa ćemo da vidimo koje su to novosti. Hvala vam, gospodine Popadić, hteli ste još